Mi smo se ove godine potrudili, u skladu sa ovim merama koje su donešene, da na sajmu knjiga, da 22. sajmu knjige i grafike održimo iz dva dela. Sinoć smo krenuli sa sajmom knjiga, na taj način što je održana promocija knjiga, Vule Žulić i Dejan Stiljković su govorili o knjizi, a danas ćemo dodeliti nagrade za kratku priču. Kao što znate, konkurs za kratku priču je raspisan još negde decembra prošle godine. Prijavio se zaista dosta autora, žiri je imao tu čast ili tu obavezu da izabere najbolje kratke priče. Zbornik je već odštampan, tako da ćemo danas uraditi dodelu tih priznanja. A posle toga planiramo toko marta meseca. Nažalost, situacija je takva da najverovatnije nećemo moći da ga održimo u sportskoj hali Kej kao što je bilo prethodnih godina. Tako da je naša namera da kraj marta ili početkom aprila, kada se malo poboljša vreme, doduše i vreme i danas zaista je izuzetno, tako da možda smo mogli čak i u ovom vremenu da održimo sajam knjiga, ali znači u svakom slučaju da održimo sajam knjiga iz dva dela, ovde na trgu ispred Doma kultura, gde će u periodu od 7 do 10 dana nekih 8 do 10 izlagača biti na tom salonu, a posle toga ćemo održati drugu turu gde će još dodatnih 8 do 10 izlagača narednih 7 do 10 dana predstavljati svoje knjige. Tako da se nadamo da ćemo na taj način sve naše sugrađane ponovo da obradujemo kako bi mogli da kupe knjige i kako bi mogli da povećaju svoje biblioteke. Zaista se nadam da ćemo i posle sajma knjige nastaviti sa nekim normalnim radom i da ćemo do kraja godine ispuniti sve ono što smo planirali tokom ove godine. Hvala.